U Evropskoj noći muzeja 14. maja u Srbiji počinje ovogodišnja manifestacija Muzeji za deset. U muzeju Ponišavlja u Pirotu u subotu o 19. sati scensko-muzički kolaž pirotskih đaka. Ovogodišnja manifestacija održava se pod sloganom Moć muzeja možemo da pričamo o toj moći muzeja da on može da nas odvede malo u prošlost, da čuva te predmete koji su vezani za našu istoriju, tradiciju i tako dalje, u isto vreme otvara nam i neke vidike za našu budućnost. E to je bila neka naša vodilja. Tako da su učesnici u programu ovaj učenici naših srednjih škola kojima će se priključiti učenici naše muzičke škole. Tokom sedam dana trajanja manifestacije besplatni su obilasci postavke u kući Malog Riste i arheološke postavke na Kaleu, radnim danima od 8 do 15 sati i 30 minuta, subotom od 9 do 14 sati i 30 minuta. U sklopu muzeja za 10 obeležava se i Međunarodni dan muzeja, 18. maj. I toga dana otvorit ćemo izložbu najboljih radova, najboljih fotografija na našem konkursu Ne briga, briga o kulturnom nasleđu i tu će biti ova, izložene one fotografije koje su nagrađivane u periodu od 2003. do 2022. godine. Pa dakle, jedna mala retrospektiva. Jedna mala retrospektiva, pritom to je poziv učesnicima konkursa, našim sugrađanima, da opet e, vide fotografije koje su od strane žirovane

Izložba će biti u dvorištu muzeja. 20. maja biće organizovano druženje sa učenicima škole za osnovno i srednje obrazovanje mladost. U sklopu ovogodišnje manifestacije u vreme trajanja od 14. do 20. maja zainteresovani mogu da učestvuju na konkursu za najbolji video pod nazivom Koja je super moć tvog muzeja. Video ne treba da bude duži od 3 minuta, treba da bude snimljen u ustanovama kulture i objavljen na društvenim mrežama. Na Instagramu uz označavanje stranice i hashtag muzeji za 10 Na Facebooku u komentaru objave konkursa, detalji konkursa objavljeni su na sajtu muzejsrbija.rs.